Čitam dve pesme norveške pesnikinje Tune Hednebe iz knjige Tačka, koju je objavila Kraljevačka povelja pre nekoliko godina uz podršku norveške fondacije Norla. Galebovi. Pamtim jedno leto i još jedno leto, mi smo predaleko, šljunak, trava, kolena, sve su što primećujemo. Zima što odumire, samo kucanje srca. Lupa i lupa i ja čujem kako udara. U leto bila sam pero, kao kreda belo, klatno u vremenu sam se naučila i da sam išla prebrzo, uvek želeći da kasno stignem, jer vreme je išlo presporo. Treptaj. Ljudi koji kašlju, hrču, mljackaju kao deo sistema, deo svetske galame, pribor koji zvecka, tanjirići se razbijaju, ljudi stoje u redu, ustaju, ležu, sladi puni, amin. Registruje čovek sveukupni rad vijuga u toku jednog dana, jednog leta, godine. Celo čovečanstvo drema.